najljepše mi je s tetom Anicom igrati iglu s brojevima. Dino, kaj znači da teta Anica ide u penziju? Da se bude odmajala. A po čem ćeš pamtiti tetu Anicu? Kenda jaja. A kaj bu teta Anica radila sada doma u penziji? Kaj misliš? Pekla ključ. A kaj bi poručil teti Anici? Da je volim. Snimaj video. Snimam video, Ljubave. A ti znaš da ti teta Anica radi još samo do petka, sunce? A? Ide u mirovinu teta Anica. A, ti snimaš za tetu Anicu? Pa ako si spremna kaj reći, bilo bi super. Ajde, slušaj mama. Samo malo da si razmislim. Ajde, razmisli si. Ja volim tetu Anicu i žao mi je što ide u mirovinu. Ljubavi moje. A kako je teta Anica, najbolja? Da. A, lijepo. Teta Davorka. I teta Davorka je zakon, super, Ljubavi. Kaj bumo rekli teti Anice, nek uživa u mirovini. Kaj ti radiš? Kupaš? Nek uživa u... Uživaj u mirovini i palit ćeš nam. Pusa! Rad. To teta Anica. Bili ste jako dobra teta, ali malo ste ne znali poštopati, ali jesmo bili zločesti. Bog, pusa. Teta Anica, bilo mi je lijepo u vrtiću. Lijepo se odmori. Kaj znači da teta Anica ide u penziju? Kaj znači da teta Anica ide u penziju? Odgovori. Kaj to znači? To znači da se više navratila i da bu stara. Stara bude. Ne. Čemu se buš najviše sjećal tete Anice? Dok mi je spremala crteže. Dok ti je spremala crteže. A kaj bi joj htjela reći sad dok ide u mirovinu, odnosno u penziju? Kaj bi joj htjela reći? Bog? Kaj još? Ne znam. Bog i sretno teta Anica, je? Bog, teta Anica, jako mi buš hvalila, volim te, pusa. Teta Anica, jako si dobra, jako te volim i na kraju ti Bog, jako si dobra. Kaj znači da ljudi ide u penziju? To znači da ide na putovanje. Teta Anica ide u penziju. Teta Anica ide u penziju, tam se bu kupala A i stalno se bu kupala. A kaj znači da neko ide u mirovinu? To znači da neko ide kod nekoga ko je umreo, I kaj budu tam radili? da budu se prekrižao. Misliš da neko umre u mirovini? Da, umre. Pa kaj tam samo stari idu? Da. A možda budu uživali u mirovini? Teta Anica ti ide u mirovinu. Kaj bu teta Anica radila u mirovini? Uživala. Ha? Uživala. Znači ipak ne bude tak grdo je. Ne. David, kaj misliš o teti Anici? Dobro, teta. Kaj boš još teti Anici poručil, kaj boš rekel? Bog te pusa. Bog teta Anica. Jako nam fališ. Volimo te najviše na svijetu i volili smo dok se igraš ti s nama i dok ležiš s nama i
Pusa bok! Bog teta Anica, bila si mi najbolja teta u vrtiću. Uživaj u mirovini. Volim te, Lukas. Teta Anica, dok mi spavamo, one se potiho razgovaraju i ja ih čujem i počnem se smijati. Ti je žal kaj teta Anica više ne bude radila u vrtiću? Da, žalim. A kaj misliš kam teta Anica sad ide nakon kad ne bu više u vrtiću? Varš. A kaj bu radila u Varaždinu? Pokupila. Kaj bu kupila? Stolice. A vas je teta Anica puno špotala? Nije. Nije? Teta Anica ugodna mirovina bog. Teta Anica, ja te volim kad se družiš, igraš s nama, plešeš, slaviš rođendane i tako. Teta Anica, hvala ti na svemu, pusa bog. Od čega bu teta Anica živjela ako više ne bu dobivala plaću? Pa ima novce i može se kupiti stare. Stare novce? One kaj je dobivala dok je zarađivala? Aha. A kaj znači dok neko ide u mirovinu? To više nikad ne trebaš raditi, zato niko ne bude zvao. Niko te nikad ne bu zval. Radite ili uopće te ne bu zval? Aha. Ajde poruči neke teti Anici. Kaj da radi u penziji? Imaš kakav savjet? Imaš kakvu ideju? Da ide u zoološki vrt i da ide na bazen. Je, to je zabavno. Može ići s tobom? Ne. Ne? Ok. Daj pusu teti Anici, pošalji, reci sretno dalje. Srećno dalje. A pusica? Hvala ti što si bila draga dana ljudna. Veliko srce. Bog teta Anica, jako si bila dobra i volim te. Teta Anica, uživaj. Teta Anica skače dok se jako plače.